Ma po' pus de 7 euro dan za piercinga da. Se da mordi. Sinai, gang bang. Naredimo. Hardcore grupni. Onanem, to je remiksan komada ka pravi jebe se za nas. Rad bi rap u olepih stvarek. Pogled si film kaj je u mojih oček. Pokud se meša i srženi keša. U svi kreće li na malo peša. U sve prepopne droge, samo se od droge. Thank you.